Prekomerno zagađena planeta u potrazi za čistim i obnovljivim izvorima energije. Jedno od rešenja mogao bi biti vodonik, svima dobro poznat sa časova hemije. Međutim, mnogi ni ne znaju da se vodonik koristi kao gorivo za automobil. U budućnosti će se težiti da stanice sa vodonikom zamene one benzinske, a kako naučnici iz Srbije doprinose razvoju ovakvih sistema, otkrivamo u nastavku. Najrasprostranjeniji gas u svemiru vodonik, već se koristi kao energent. Ali, da bi mogao tako da se primeni, neophodno ga je najpre kompresovati. Za tu namenu koristimo standardne kompresore, dok tim naših naučnika na Institutu za nuklearne nauke Vinča u Beogradu ide korak dalje i kreira termalni vodonični kompresor. Kod vodonika postoji jedan problem, to je što je jako korozivan gaz. Znači, dovodi do korozije svih metalnih delova, a takođe je jako mali ko molekul i često se dešava da može da iscuri. I onda se došla na jednu ideju, to su takozvani termalni kompresori koji se baziraju na korišćenju metalnih hidrida. Doktorka Kurko objašnjava da postojeći kompresori imaju svoje nedostatke, jer sam vodonik je korozivan i lak. Sa druge strane, njihov kompresor funkcioniše po principu koji je bezbedniji, trajniji i lakši za održavanje. Takođe, za rad mu nije potrebna struja, te je pogodan i za udaljene destinacije. Ono što je važno za ove kompresore jeste što su oni dosta bezbedniji za upotrebu od klasičnih kompresora, jer vodonik je ovde sve vreme vezan u obliku jedinjenja. Takođe, ovi kompresori su pouzdaniji, nemaju praktično pokretne delove koji mogu da otežavaju održavanje takvih kompresora i podižu cenu eksploatacije. Iako termalni vodonični kompresor još nije u komercijalnoj upotrebi, svoju glavnu primenu mogao bi da pronađe na vodoničnim stanicama, poput onih benzinskih i električnih. Sam kompresor kao kompresor, znači koji ima više stage-eva, odnosno više koraka, je, da kažem, i nije toliko kompaktan da bi mogao da se smesti u male prostore poput automobila, nego je više namenjen praktično nekoj industrijskoj primeni ili, kažem, opet na stanicama vodoničnim da bi se povećala bezbednost. Prilikom rada na kompresoru u pomoć pristiže i veštačka inteligencija, koja je stigla u njihove laboratorije, objašnjava doktor Igor Milanović. Uz njenu pomoć štedi se vreme jer im pomaže da smanje opseg analize. Ideja jeste da nam veštačka inteligencija pomogne da se taj izbor na osnovu određenih osobina tih materijala suzi na samo nekoliko jedinjenja. Projekat traje 3 godine, a u drugoj fazi, koja je sada započela, rade se eksperimenti koji su bazirani na razvoju materijala. Sada sledi drugi deo koji se tiče same konstrukcije, da kažem, uređaja i to radimo naravno projekat i u saradnji sa našim partnerima iz Crne Gore i Španije. Iako je kod nas vodonična energija tek u povoju, Evropa već ima razvijene mehanizme njene upotrebe. Vodonična energetika je nešto što je u razvijenim zemljama u Evropi već uveliko na ulicama. U Norveškoj, na primjer, voze gradske autobuse na vodonik. Kod nas u Srbiji je još uvek u oblasti naučne fantastike za ljude. Nama nije, mi se time već bavimo 10 i 20 godina, ali ljudi nisu upoznati kako to radi, da li može sad taj vodonik, ako bi se pojavila stanica, da se sipa u običan auto, kako ide sa tim i uglavnom se svi toga plaše. Doktorka Sanja Milošević-Govedarović kaže da iako je nekada bilo bojazni od vodonika, zbog njegove lake zapaljivosti, danas, zahvaljujući naprednoj tehnologiji, vodonik može biti pouzdan energent, a njegova ključna prednost, sagorevanje je ekološki čisto. Jer sagorevanje vodonika u gorivnim ćelijama se ne oslobađaju gasovi staklene bašte. Ovo su tehnologije koje su potpuno čiste, obnovljive i jeste logičan sled da se ide ka tim izvorima energije, s obzirom da smo već dostigli te mere zagađenosti ne samo u Srbiji, nego i u svetu, da mora da se nešto promeni i to što pre. Zato naučnici iz Srbije sa kolegama iz sveta pronalaze načine da zelena i održiva energija zameni onu koja se zasniva na potrošnji resursa.
Da bi lakše sarađivali, okreću se međunarodnim projektima poput nauke za mir i bezbednost u okviru NATO-a. Doktorka Jasmina Grbović-Novaković objašnjava da su ovakvi vidovi saradnje ključni kada su u pitanju projekti vezani za energetiku. Ukupno nas ima na projektu 12, ali 7 mladih istraživača za koje stvarno ovaj projekat čini, da kažem, mnogo toga. Pre svega omogućava da imaju komunikaciju sa vrhunskim naučnicima iz naše oblasti, da idu na konferencije, da organizujemo konferencije u Srbiji i da dovodimo vrhunske istraživače. Ono što je bitno istaći u ovoj cijeloj priči koja se tiče NATO-a je da je upravo podrška i dobijanje, da kažem, nove opreme i podrška razvoju karijera mladih naučnika, to što je nas i da kažem povuklo ka tome da zatražimo finansiranje kroz, naravno, prijavu na projekte. Iako su naučnicima u Srbiji, pored onoga što izdvaja država, dostupni inostrani programi poput ovog koji NATO nudi, potrebno je da se uloži mnogo više, smatra doktorka Grbović. Energetika je ključna tema današnjice, zelena tranzicija, fokus je gotovo svih država sveta. Iako možda Srbija nije predvodnik na tom putu, svakako ne bi trebalo ni da zaostaje, budući na najznačajniji resurs koji ima, a to su ljudi.